se video? Luce. Dobar dan. Evo, upravo ovo sad što vidite, to su vam Cukija i Soka, znači mama i njena čer Lauša. One su ugodno zavaljene u trosjedu, Cuka ne reagira baš. Cuko, Lucija! Ništa, žmirka malo livo, malo desno, ma ne beži u sinu. Cukija! Pokaži svoju frizuru ti na taj. Dobro, samo tako da ne bi ljudi misli da je krepan pas na krevetu. To je to. Pokrije dobro, zašuškaj mi malo moje. Bravo. Nešto bi ja sada. Ja bi one čokoladne Dora bombončiće punjene grožicama. A gdje ima to? Ča? Znaš one čokoladne bolce? Znaš ako? Jel znaš na koje mislim bombone? Znam kako liče, ne sam nikad vidio. Pritisak mi je u glavi. Možda ima H1N1. A imaš pismo, Bože. Virus. Veprova gripa. Cuka više ma reagira kad ti spominješ gripu. Praseća gripa. Mama dobila praseću gripu. Jesam. Možda će ti mama umriti. Aj koragu muči više. Možda će ti umriti. Kad će ti doći druga. A blesat ću, prekini više. Aj prekina snimanje odmah.